epizodi Praznici ili Ukinuti Mile. Su mi popucali kapilari. Evo ovako već nekoliko dana. Zatvor. Izvini, nije za televiziju, ali da ti kažem. Nema šta, nisam probao. Ni Primož u Laga. I u Zmajevom gnezdu. I ništa. Samo malo vidim crveno. Sad sam bio kod ovog komšije dole. Sprat ispod. On je bio najveći stručnjak za creva u bivšoj Jugoslaviji. Znaš šta kaže čovjek? To je na nervnoj bazi. Pan, normalno. Kaže, ovdje milion ljudi svakog dana ječi na šolji. Stegla se, bre, ljudima creva. I sad, ko je tu kriv? Suhomesnato? Gulaš? Aleva paprika? Ne. Tranzicija. Ona je, bre, gora od zemljotresa, poplave i vulkana zajedno. Pazi, Bujanovo, struja, pore, skala del Ponte, to je tranzicija. Ali najgore od svega je radno vreme. Radno vreme, bre! Ček, stani malo, stani! A ništa. A nekad, nekad nije bilo lako. Živjeli smo, bre, ko ljudi. Družili se, putovali. Ovo je, bre, bila Amerika. S tim što smo mi znali šta je život. Leteli su, bre, krediti, novi frižideri, TV u boji. Trs, divčibare, kupari, sve na sto rata. Ajde, čujem, ko nije imao vikendicu? Ko? A radno vreme? Opušteno. Pomeri čoveka, prilagođeno, bre, našem metabolizmu. Malo radiš, malo marenda. Petak skraćeno. Nismo marva! Znaš ti kome ja govorim? I sad su došli ovi, školovani na zapadu. I šta su prvo uradili? Ukinuli praznike. Pa gde to ima? Ej, bre, koliko smo mi praznika imali, milo ti, milo da živiš. Nismo mi, bre, Japanci! O, ću da radim! Neću sudne dane! Neću važno balovanje! Prijavit ću sebe da mešam pivo i, kako se kaže, sake na krata! Živjela tranzicija! Nastavit će se! E, bre, kakve smo mi praznike nekad imali. Naš narod se stvarno radovao za praznike. Ej, kad se samo setim. Ja sam bio dole, na terenu, a on gore u loži. Kao da smo bili sami na svetu. Fanfare najavljuju dolazak predsjednika Republike. Jer ga naša mladost greje, što se sunce... Cela Jugoslavija na nogama, i Hrvati, i ovi... Aj, bre, Slovenci. Tito, Tito, Tito je naše sunce. Tito, Tito, Tito je naše srce. Tito, Tito, Tito je naše sunce. Tito, Tito, Tito je naše srce. Dole pešadija radi vežbe, balerine se okreću oko sebe. Gore, gori nebo od vatrometa. A ja trčim ka njemu. Jer njemu je rođendan. I svi su mu svašta kupili, ali ja mu predajem najdraži poklon.
Nisam vas ja nosio štafetu, ali nosio jedan moj drugi iz odeljenja. Bio Vukovac pa ga izabrali. Posle mi je pričao da se upišao od uzbuđenja. Niko nije primetio. Izvini, meni sad samo to u glavi. Dođemo. Ali to je bio praznik. Gde su sada mladi? Da se pobune, da traže svoj dan, da svi malo slavimo. Gde su? Pa kako gde su? Evo ih, krive kičmu, rade kod crvi. Prolazi i mladost. I svi liče na ove iz Evrope, od kojih pola nema devojku. A mi? Mi smo bili mnogo mladi. Kad se setim 1. maja... Tu sam i ja. Svi smo bili ko jedan. Posle smo svi išli da se častimo. Prijatno, najstarija. A tek 8. mart. E, konobar. Neka ovi susreti postanu tradicijom. Pa 29. novembar. Ajde, ovako ćemo. 6 baki, 6 naroda. I nikad nisam imao zatvor. Alo, uff. Za malo. Znaš onaj vic kad je bosanac peglo pa zvoni telefon ono, alo? A što s druge strane pa kaže kad sam zvao hitnu pomoć? Uff, čovječ. Alo? Da? Ko? Kako? Šta bre? Šta? Mrš mamu ti u p***u! Mrš ti u p***u! Mrš mamu ti u p***u! Mrš mamu ti u p***u! Evo sad ti u ženu dva p***a! Ja mamu ti u p***u! E bre, ovo bre nije normalno, majke mi bre. Sve ludaci. Sad me zove udruženje, kaže mora ovo moja priča, odmah se prekine. I to odmah kaže. I znaš koje je udruženje? Udruženje za zaštitu prasića. Šta je to bre? Neka nevladina organizacija? Kao ne može da se vidi na televiziji cela prasića glava, nego može samo kao seckano meso. Kao nije korektno prema životinjama. Pa šta ćemo sad? Da zabranimo prasetinu? Alo bre! Ja jedem prase! I jeo sam prase! I 4. jula na dan porca! I 7. jula na dan ustanka u Srbiji! I 13. jula na dan ustanka u Crnoj Gori! I 27. jula na dan ustanka na moru! Ceo juli, prasića glava, kupu salata i ja! Evo vidi, ne treba mi stolica. Skroz sam se formirao po šolji. Znam kako ćemo. Skroz me zamjelo. Nekad su kao tajno slavili Božić. Kao krili se da ih niko ne vidi. E, tako ćemo i mi. Sad ćemo se maskiramo u slučajne prolaznike, i da se slučajno okupljamo, nas jedno 10.000 na stadionu Jugoslovenske narodne armije, da slavimo dan mladosti. Sve ćemo iz početka. Ilegala. Štampari u podrumu. Tako, jedno, dve, tri godine, onda eto nas. Igrajte se tranzicije dok možete. Mi dolazimo. Nastavit će se. Ej, bre.